Dobar dan, dobro nam došli. Među nama smo i danas na novoj. Naši gosti u prvom delu emisije će biti Dijana Vukumanović iz Pokreta Srbija Centar. Sa nama će biti Zoran Vuletić iz Građanskog demokratskog foruma. A ovo su najvažnije teme za ovu sredu. Srbija obeležava dan ustavnosti, državnosti, izvinjavam se, odata počast učesnicima Prvog srpskog ustanka i donosiocima Prvog ustava. Predsednik Srbije dodelio 169 odlikovanja, među odlikovanima i Richard Grenell. Mislim da ga ne plaća, nemam pojma, nisam u vladi, ali znam da ste obmanjivali javnost kada ste govorili da sam plaćao Blaira, Schrödera, Guzenbauera, Clintonove i tako dalje. Policija češlja dokumentaciju o poslovanju RTS-a. Urednica Olivera Kovačević poručuje da zloupotreba nije bilo. Niko nije odgovorio na pitanje kako se biraju te spoljne produkcije, zato što nijedan konkurs ne postoji. Ko ih bira, na osnovu kojih kriterijuma, a to je sve važno zato što građani plaćaju sve te usluge. Srpska napredna stranka u intenzivnoj kampanji prelazaka poluanonimnih preletača iz drugih stranaka. Preletači su prošlost, sadašnjost i budućnost srpske politike. Bez njih ne bi bilo srpske politike, na njima se temelji srpska politika i divno je što se ta tradicija održava. Bili smo na slavi stranke Dragana Markovića Palme. Sad sam kritikovao novu televiziju, došli bez kesa, kažu. Ja sam, mi je Darko Grišić, ja dolazimo. Ovo je jedna odlikovana rada. Da li je Treći svetski rat već počeo ili bi tek trebalo da počne? U temi dana odgovaraju stručnjaci za međunarodne odnose Neven Anđelić i Zoran Milivojević. U studiju nam dolazi manekenka Ivana Korab, koja se posle dve uspešne vantelesne oplodnje odlučila i na usvajanje deteta. I da krenemo, Srbija obeležava Dan državnosti u znak sećanja na 15. februar 1804. godine, kada je podignut prvi srpski ustanak i Sretenje 1835. godine, kada je donet Sretenjski ustav. Dan državnosti obeležen je u Oplencu, kod Topole, gde je sahranjen vožd Karađorđe, i u Marićevića Jaruzi, u Orašcu, gde je podignut prvi srpski ustanak. Povodom Dana državnosti Srbije u zgradi predsjedništva Srbije održana je ceremonija dodele odlikovanja. Posthumno su odlikovani Siniša Mihajlović i Kornelije Kovač. Među dobitnicima su i Radmila Živković, Konstantin Kostjukov, Lazar Istovski, Verica Rakočević, Richard Grenell, Stanislav Hočevar i brojne naučne, medicinske, obrazovne i školske institucije i ustanove. A upravo ime Richarda Grenella na spisku odlikovanih je privuklo pažnju dela novinara. Predsednik Srbije izjavio je da ne veruje da vlada Srbije plaća bivšeg specijalnog izaslanika Sjedinjenih Američkih Država za dijalog Beograda i Prištine za lobiranje i iskoristio je priliku da optuži ponovo naše kolege sa televizije N1 za, kako kaže, medijske obmane. Mislim da ga ne plaća, nemam pojma, nisam u vladi, ali znam da ste obmanjivali javnost kada ste govorili da sam plaćao Blaira, Schrödera, Guzenbauera, Clintonove i tako dalje. I to ne jednom. Obmanjivali ste javnost bezbroj puta, tako da verujem da to i ovog puta radite. Ovo nema veze sa odlukom vlade, ovo ima veze sa mojom odlukom. Mislim da je jedan od ljudi koji je neretko se trudio da ima veoma balansiran pristup, što je za našu zemlju od izuzetnog značaja po pitanju Kosova i Metohije. Da li on misli drugačije od onoga što misli američka administracija? Ne sasvim, ali je uvijek bio spreman da čuje, da sasluša srpsku stranu. Bio jedan od ljudi čije su ideje bile da američke investicije dođu u našu zemlju, da dođu njihovi investicioni fondovi. Čovjek koji je na svakom mestu zalagao se za mir i zalagao se za to da se čuje glas Srbije. Za mene je to bilo više nego dovoljno. Ali nikako mi nije jasno kako vama sa N1 uvek su nekako pare u prvom planu. Meni nisu. Meni je nečiji doprinos napretku Srbije bio u prvom planu.
Ne stišava se bura i u oko Radio Televizije Srbije posle optužbi na relaciji predsjednika upravnog odbora i direktora javnog servisa i urednice zabavnog programa. Dok policija proverava sve papire i navode o tom kako tvrdi predsjednik upravnog odbora sumnjivom poslovanju, čelnici Radio Televizije Srbije tvrde da se sve radi po zakonu. Policija je ušla u zgradu RTS-a nakon što je predsjednik upravnog odbora RTS-a Branko Klanšček podneo krivičnu prijavu protiv direktora javnog servisa Dragana Bujoševića i urednice zabavnog programa Olivere Kovačević. Čelni ljudi kuće tvrde da su uradili sve po zakonu. Nismo ni slutili da se možemo obradovati dolasku policije na RTS, jer smo dobili priliku da bar nekome u ovoj zlonamernoj medijskoj kampanji pružimo dokaze. Predamo svu dokumentaciju, ugovore, fakture iz kojih se jasno može videti da na RTS-u nema nikakvih zloupotreba niti kršenja zakona, kako tvrdi predsjednik upravnog odbora RTS-a. Olivera Kovačević odgovara i da je Klanšček za svoj privatni festival Beogradsko proleće i dva sata nekvalitetnog programa od RTS-a dobio 50.000 evra. Na odgovor Klanščeka nije se mnogo čekalo. Kakav potez očajnika. Niti sam vlasnik privatnog festivala, niti sam dobio 50.000 evra. Protiv Olivere Kovačević sam podneo krivičnu prijavu sa kompletnom dokumentacijom iz koje se vidi da je za nepostojeću emisiju potrošeno 14 miliona dinara, te pozivam Olivera Kovačević da učini isto. Sa druge strane, portal Pištoljka objavio je zapisnik sa 9. sednice Upravnog odbora RTS-a iz juna prošle godine, u kom se iznose zaključci jedinog istraživanja o trošenju novca javnog servisa koje je ovaj odbor sproveo. Inače, ovaj zapisnik bi trebalo da bude dostupan javnosti uvek i okačen na sajtu RTS-a. Prema navodima Pištaljke, RTS angažuje privatne produkcijske firme za proizvodnju programa, a kako tvrde, imaju svega tri emisije u svom programu. Rukovodstvo RTS-a izgovara time da neka firma ima licencu za neki kviz, pa onda moraju oni sa njom da sarađuju. Ali koliko ja poznajem zakone tržišta, ni jedna firma ne bi kupila licencu za neki kviz i platila je papreno, da nije sigurna da će dobiti od RTS-a pravo da emituje taj kviz na RTS-u. Sve ostale, dodaju iz Pištaljke, proizvod su produkcijskih kuća ljudi koji su zaposleni u javnom servisu, a koji prodaju svoje projekte RTS-u i na taj način uzimaju dodatni novac od nekoliko hiljada evra. Mislim da je ova priča koja se pojavljuje u raznim medijima o platama voditelja, skretanje pažnje sa osnovne činjenice da se u RTS-u odlučuje netransparentno, da se veliki iznosi daju raznim produkcijskim kućama bez ikakvih konkursa i da prosto novac odlazi u džepove nekih ljudi. RTS na to odgovara da u proseku proizvodi 170 emisija. Ovo brutalno izvrtanje činjenica nepotrebno nanosi veliku štetu RTS-u, stvarajući utisak da u njemu niko ništa ne radi i olako troši novac. RTS kao kičma normalne i pristojne Srbije, kao televizija sa ubedljivo najkvalitetnijim programom i najvećim poverenjem među građanima Srbije, svakako ne zaslužuje ovakvu hajku i progon. Cijelu priču o poslovanju RTS-a predsjednik države karakteriše kao hajku. Zamolio medije, sve druge medije, da ne budu istovremeno i tužioci i sudije. Naravno, sloboda informisanja i izražavanja mora da postoji. Svako ima pravo da kaže šta misli. Krivičnu prijavu može da podnese svako. Protiv mene je bilo više od 2000 raznih krivičnih prijava, pa šta? Krivična prijava ne znači ništa. A naravno, to je posao nadležnih državnih organa i sve bih samo zamolio da dopuste nadležnim državnim organima da obave svoj posao. A šta kaže zakon? RTS definitivno ima prava da angažuje nezavisne produkcije. RTS ima prava da pravi dogovore i ugovore i sa eksternim izvršiocima onih poslova koji se ne mogu smatrati nezavisnom produkcijom, nego saradnjom, kooperacijom itd. Ali definitivno se ne može dopustiti da ljudi koji su zaposleni, koji su na stalnom radnom spisku RTS-a, izvan RTS-a osnuju svoje produkcije, radeći za te produkcije onda zarađuju mnogo više novca. Kako dodaje Veljanovski, upravni odbor RTS-a još je u prošlom mesecu sve znao, pa se postavlja pitanje što je ćutao do sada. Irena Štikovac, Televizija Nova. Preletanje, politički pojam koji je već dugo u upotrebi, razlog za to daju nam
često političari koji lako menjaju svoje dresove. Poslednjih dana naprednjaci se hvale pojačanjima koje im stižu iz redova Zavetnika i POKS-a. I nemam nikakav problem da vas podržim, ali ću imati problem ako nas zaboravite. I nisu ga zaboravili. Vuk Stanić, bivši odbornik POKS-a u Skupštini Beograda, sada je novo pojačanje naprednjaka. I nije jedini. To su Miloš Cvetinović, poverenik POKS-a sa Voždovca, Ljubiša Đorđević, poverenik POKS-a sa Čukarice i Vuk Stanić, gradski odbornik sa liste Miloša Jovanovića. Preneli mi da je njima dosta antidržavnog ponašanja lista koje su predstavljali. Prelasci iz jedne u drugu stranku ne treba da nas iznenađuju iz jasnog razloga. Preletači su prošlost, sadašnjost i budućnost srpske politike. Bez njih ne bi bilo srpske politike, na njima se temelji srpska politika i divno je što se ta tradicija održava. Baš me briga ko, gde, odakle prelazi. Meni su svi isti. Nažalost, politika ovde odavno nije ono što bi trebala da bude. Da li se zbog toga reč preletač u našem političkom rečniku lako odomaćila? Preletanja su nam, ajde kažem, poznata u političkoj praksi Srbije, ih je bilo malo više nego što bi to možda bilo uobičajeno za druga društva i demokratije. Treba naravno uvek biti fair i reći da taj fenomen nije nepoznat. On se, kako da kažem, prisutan je i u zapadnim demokratijama, nije nešto što je karakteristično samo za Srbiju. Mislite kako zvuči preletanje, je li tako? Preletanje. Preleteli su ovi kod kojih su oni otišli i to izdali su svoju osnovnu bazičnu stranku, u kojoj ja mislim sve najgore, naravno, ali i napravili Srpsku naprednu stranku, tako da su ti koji sad dolaze kod njih takođe na pravom mestu. Međutim, kada je reč o najnovijim preletanjima, treba obratiti pažnju na tajming, ističe stručnjak za komunikacije Đorđe Trikoš. Trenutak u kojem je došlo do tog transfera je nekako vrlo... Neću reći sumnjiv, ali u najmanju ruku je drugačije od onoga kako bi se ta preletanja dešavala inače. Rekao bih da u ovom slučaju se radi o tome da to ni izbliza nije bilo toliko spontano kao što deluje na prvi pogled. Rekao bih da je tu pre došlo do neke vrste instruiranja ili inicijative od strane vladajuće stranke. Trikoš zaključuje da je ovo sada ipak specifičan vid preletanja u odnosu na ona koja su se dešavala ranije, te da bi zato na njih trebalo obratiti posebnu pažnju. Marija Čanković, Televizija Nova. I vreme za naše prve goste danas. Među nama večeras Dijana Vukomanović, ona je članica pokreta Srbija Centar, i Zoran Vuletić ispred Građanskog demokratskog foruma. Dobro veče i hvala puno što ste došli. Dobro veče, hvala na pozivu. I hvala što ste došli na praznik. Evo, danas je Dan državnosti i za početak bih voljela to da vas pitam. Evo, najpre vas, gospođo Vukomanović, u kakvoj atmosferi proslavljamo naš Dan državnosti? Pa ja bih se usudila reći da je prilično sumorna atmosfera. Baš zato što je predsednik Srbije Aleksandar Vučić svojim izjavama nedavnim dao ozbiljne nagoveštaje da je spreman da potpiše sporazum sa Prištinom, što znamo da u krajnjoj konsekvenci može dugoročno da znači odricanje od teritorija Kosova i Metohije. To nije izrečeno, ali prosto se osjeća. U političkoj klimi Srbije, to se vidi i danas na obeležavanju Dana državnosti u Kragujevcu, i koristim priliku da u ime pokreta Srbija, Centar Srce i našeg predsjednika Ponoša čestitam građanima ovaj dan i ustavnosti i državnosti. Dakle, ipak je zaključak je da je ovo prilično otužna i sumorna atmosfera u političkom smislu. Da, nastavit ćemo, i to mi je zanimljivo ovo što ste rekli, dakle, vi negde imate utisak da se ide tim putem, vaš utisak je nešto drugačiji, ali najprije mi recite, pa apropo Dana državnosti. Pa ja se slažem sa Dijanom da je atmosfera sumorna, ali ne slažem se zbog razloga. Mislim da je sumorna baš zato što je predsednik Vučić u odnosu na svoju najavu pre 15 dana da će Srbija ipak potpisati i prihvatiti sporazum koji je ponudila Evropska unija i Zapad u celini. Zbog toga je još više sumorna, a sumorna je i zato što poslednjih 20 godina mi tumaramo i lutamo, nedefinisani potpuno. Proklamovan cilj je članstvo Srbije u Evropskoj uniji, ali nakon atentata na premijera Đinđića nijedna vlada, podvlačim, nijedna vlada,
nije bila iskreno proevropska i nije vodila proevropsku politiku. Tako da tumaramo evo 20 godina, sada će biti tačno 20 godina od tog tragičnog događaja, mislim na atentat na premijera. I zbog toga je sumorna, zato što posle 20 i kusur godina, nakon dešavanja na Kosovu, pretpostavljam da ćemo kasnije o tome da popričamo, mi i dalje ne znamo šta hoćemo, ali znamo šta nećemo. Jel mislite da znamo šta nećemo? Pa mislim da znamo šta nećemo. Kad pogledate skupštinsku raspravu pre desetak dana, gde je od 250, 248 poslanika vrlo jasno reklo. Jedni su onako... Jedna grupa ćutologa je imala definisano svoje crvene linije nekakve navodne. Ne može Kosovo jedine nacije, nema nezavisnosti Kosova. Dok je ova druga grupacija se busala u junačka prsa, pozivala se na pretke iz Prvog svetskog rata i prosto su ostavili takvu sliku da, nažalost, danas u parlamentu Srbije mi nemamo političku alternativu formatiranoj politici koju ima Aleksandar Vučić već deseta godina, koju je nasledio od Koštunice i Tadića i mi živimo kontinuitet politike nakon atentata na premijera Đinđića. O tome možemo i nešto kasnije. Znači, konsenzusom su doneli ti ljudi sve magistralne političke pravce koje mi danas živimo. Mislim na Tadića, Koštunicu, Šešelja, Nikolića, Dačića, Vučića, naravno, od 2006. od Ustava sa fikcijom u preambuli do svih kosovskih rezolucija, do predaje NIS-a i energetskog sektora ruskoj državnoj firmi. Da, ali evo da dođemo do ovog trenutka. Jel pamtite vi trenutak kada su stvari bile neodređene na način da se o ključnim državnim stvarima priča? Ne možemo da pričamo o tome, ali ćemo pričati o tome. Čak i ovo poslednje skupštinsko zasedanje je bilo ne možemo da pričamo, ali ćemo pričati. Sa javnosti takođe. Ne možemo da pričamo, ali ćemo pričati, a obavestit ćemo vas da sledi kazna ako ne prihvatimo to o čemu ne možemo da pričamo. Dakle, se sećate vi nekog momenta koji je bio takav, toliko negde nejasan, a toliko važan? Pa imam dovoljno godina da pamtim u stvari da kosovska kriza, odnosno pokušaj menadžmenta kosovske krize traje od martovskih demonstracija 1981. godine. Dakle, već ulazimo u četvrtu, skoro i petu deceniju i to je zaista iscrpljujuće. I kogod da je pokušao, bilo da su to ranije jugoslovenske vlasti, bio da je to Milošević, posle njega Koštunica, Đinđić, Tadić, nešto malo Ivica Dačić ili sada Vučić, mislim da taj vrtlog kosovske krize jednostavno usisava srpske političare i njihovu odlučnost na jedan izvitoperini način. I mislim da je dugoročna strategija Vučića upravo ta, da bude neodređen, znači da ne kaže ni da, ni ne, on govori možda. Mi, naravno, zbog tajne diplomatije i zbog toga što on to drži pod svojom kontrolom, ne možemo da znamo šta eksplicite govori stranim posrednicima i Evropljanima, pogotovo ne Amerikancima, ali je očigledno da je on doveden do svršenog čina i da je sad on lično u fazi u ime Srbije ili uzmi ili ostavi. I mislim da... A mislite da je doneo tu odluku? Mislim da jeste. I u kom pravcu? Ali je neće komunicirati javnosti. Znači... A koji je vaš utisak? Pa utisak je da je jednostavno ucenjen iz njemu samoznanih razloga, to javnost ne zna, i da jednostavno sad posle 10 godina svoje autokratije on je jednostavno u poziciji da nema odstupnicu i sve ovo što izgovara u javnosti. Znači, ići će u pravcu prihvatanja priloga, njegov današnji govor, kao što je najavio. Ako pažljivo analiziramo njegov današnji govor u Kragujevcu, upravo govori o tome da je on ide mapom puta ka potpisivanju sporazuma, ali još uvek je znak pitanja da li će biti on taj potpisnik. Da, on kaže nema igre, nema avanturizma danas, potreban nam je odgovoran i ozbiljan pristup. A zanimljivo, vi ste, Zorane, pre nekoliko dana rekli da Vučić priprema se za odbacivanje ovog predloga. Da, na osnovu čega to kažete? Ja mislim da kada pogledamo njegovu prvu konferenciju za štampu, pomenuo sam pre 15 dana, kada je najavio da će Srbija prihvatiti taj sporazum. Govorite o onoj konferenciji za štampu koju je održao posle sastanka sa Velikom Petorkom, jel? Tako je, prvo, to njegovo prvo obraćanje tada je dalo ozbiljan nagoveštaj da će Srbija to da prihvati. Pa to je i rečeno, jasno. Jeste nedvosmisleno, gotovo nedvosmisleno rečeno.
Nakon toga imamo skupštinsku raspravu i ako ko malo prati detaljnije političku scenu i prati detaljnije režimske medije, pre svega Happy i Pink, videće i primetiće sigurno tu vrstu tranzicije u odnosu na taj moment i tog obraćanja nakon tog sastanka do dana današnjeg. Kako vi vidite tu tranziciju? Rasprava, šta se dešava? Skupštinska rasprava je pokazala, malo čas sam rekao, da apsolutno ne postoji spremnost u parlamentu politička za tako nešto na opozicionoj strani. Opoziciona strana je jako važna u ovom procesu. Nije to tako jednostavno svaliti to sve samo na većinu. Ne živi ovde samo većina, ovde živimo mi svi. I kada govorimo o tome, ne možemo da stavimo u prvi plan političku borbu sa SNS-om i Vučićem, a baš nas briga šta će iza toga da ostane. Ako neko zamišlja da je moguće rešiti kosovski problem na drugačiji način od ovog kako je sada Vučić suočen sa predlozima i inicijativama iz Evrope i sveta, grdno se vara. Ja sam siguran da moja sagovornica to jako dobro zna. Nije ona od juče u politici. Sa ovim su se suočavali svi. I malo čas ja moram da postavim pitanje. Da li vi mislite ili bilo ko ovde od nas da je Milošević i Šešelj 99. pobedio? Da li je Srbija izašla kao pobednik iz tog rata, sačuvala Kosovo? Na šta se mi to pozivamo? To skoro da je retoričko pitanje danas. Pa naravno da je retoričko, zato i kažem. Ja ne mogu da shvatim da svi opozicioni političari danas kada hoće da sakriju svoj politički stav, a svi jako dobro znaju, svi smo ovde živeli, ovde živimo 20 i kusur godina, onaj ko se bavi politikom, a danas kaže, ja ne mogu da komentarišem predlog jer ga nisam video, taj ne treba da se bavi politikom. Šta vam nedostaje u stavu opozicionara? Nedostaje mi politička artikulacija našeg cilja. Naš cilj je članstvo u Evropskoj uniji. Ako hoćemo da artikulišemo u politiku neku koja bi dovela do tog cilja, onda svi moramo da znamo šta se desilo 99. Zašto smo bombardovani, šta je Srbija radila 10 godina pre 99. godine. To bi jako dobro, recimo, morao da zna general Ponoš. Ponoš je kao mladi vojnik 90-ih prošao seriju ratova. Zašto smo ratovali? Kakav je epilog tih ratova? Koja je bila namera? Koja politika nas je odvela u rat? Da li je politika Miloševića i Šešelja imala za cilj stvaranje velike Srbije i za ukrživanje velikog državnog projekta ili nije? Ja kažem da jeste. Zbog toga smo ratovali. Slomila je ta politika zube u tim ratovima. Izašli smo poraženi. 99. godine... Nakon odbijanja plana Z4 u Hrvatskoj 95. godine, umesto da se rat završi potpisom plana Z4, mi smo ga završili Olujom zato što su Srbi to odbili. Izvinite, vi sad se bavite tumačenjem istorije. Ne, da je, samo da završi. Moram vas prekinuti. Znači, to je jednostrano tumačenje. Ne, moram da... Pa vi me demantujte kad završim. Ovde smo došli kao političari, ne kao istoričar. Nema veze, ja nisam istoričar, ja sam političar. Ali da bih doneo politički stav, moram da definišem svoju poziciju na osnovu čega ja nešto govorim. Prema tome, Z4 plan je bio koren i osnova budućeg dobra. Ali zašto sad Z4, a reći o Kosovu? Stavili ste ovde gospodina Ponoša kao što kažete, mladog vojnika u centar ovih političkih dešavanja. Ne, stavio sam ga u centar kao... Oprostite. Ponoš nije tih godina bio političar. Zna se ko je bio političar. Političar je bio Vučić. Političar je bio Dačić. Političari su bili opozicionari koji su kasnije, posle bombardovanja, došli posle pada Miloševićevog režima na vlast. Znači, ovde možemo da pričamo. Ovu krizu ne rešavaju vojnici. I odlično je što je to tako. Mislim, to je najmanje što je dobro u ovoj situaciji. Ali možemo govoriti o sposobnosti i nesposobnosti političara. Dijana, ja ne mogu... Oprostite, dozvolite samo koji minut. Znam, prekinuli ste me, ali dobro. Da, ali jednostavno ja vam objašnjam. Znači, ovu krizu ne rešavaju vojnici. Ponoš, general Ponoš, više nije u uniformi. Drugo je što sad njega percipiraju kao generala Ponoša. Znači, Srbija nema... političare koji su u stanju da seku kosovski čvor na način na koji to seče Vučić. Ja bih precizirala, ne samo da opozicija se uspešno distancira. Da li to znači da Vučić sada izdaje Kosovo? Opozicija, ne. Jel on izdaje Kosovo? Nemojmo u tim kategorijama. To znači da smo mi odbranili Kosovo 99. To niko nije rekao. Kategorija izdaje... Jel Srbija prisutna na Kosovo? Ovde se govori o zelenom pregovaračkom stolu. Kakav zeleni stol? Govori se o tome, dobro, malo boje.
Govori se o tome da jedan čovek pregovara u ime Srbije, da je on pregazio ustavna rešenja. Šta je Koštunica radio? Pre toga smo imali smo pre toga, preciziraću, imaću pregovore, imali smo Dačića koji je parafirao, potpisao prvi... Je li to izdaja bila briselski sporazum? Prvi briselski, ne, to je bilo začeće zajednice srpskih opština. Da li su Šešelj i Milošević pobedili 99? Ne, vi mene sad vraćate non stop unazad, to je uzaludno. Pa nije uzaludno, dozvolite da vam nešto kažem. Pa moramo da znamo to. Što su govorili međunarodni posrednici Miloševiću, to je, nemojte dovoditi na pregovore profesore međunarodnog javnog prava. To je, čini mi se, pričala Smilja Avramov, nje sad više nema. Ali međunarodno javno pravo je u sadašnjoj Evropi prilično pregaženo agresijom Rusije na Ukrajinu. Mi vidimo što se dešava, koliko je to turbulentno. Jednostavno, okolnosti su ovakve kakve jesu. Znači, mnogo su veća pitanja nego što je samo razrešavanje kosovskog pitanja i odnosa na relaciji Beograd i Priština. Budimo precizni. Znači, niko u politici danas nije nevin. Ni ovi koji su danas na vlasti, ni oni koji su u opoziciji, samim tim što su ranije bili. Dobro, ja bih voljela da se vratimo na današnji datum, zbog toga što mislim da možemo inspiraciju da nađemo, a i dosta zanimljivih poruka u čestitkama koje su stigle juče i jedna zanimljiva je stigla i danas. Dakle, pretpostavljam da ste videli čestitku Vladimira Putina, sigurno sam da ste videli čestitku Joea Bidena. Današnja koja je stigla iz Amerike je od američkog državnog sekretara Antonija Blinkena. I neću celu da je čitam, pročitaću samo jednu rečenicu. Uveren sam da će normalizacija odnosa Srbije i Kosova doneti bezbednost i prosperitet Srbiji i svim građanima Zapadnog Balkana. Srpski i kosovski lideri će praviti teške kompromise da bi postigli te ciljeve, ali će nagrade za srpski narod biti ogromne. Dakle, u kontekstu svega što smo čuli, u kontekstu onoga kako se obraća i ruski ambasador u prethodnih nekoliko dana, da vama možda postavim isto pitanje, možda, kao i gospođi Vukumanović. Kako mi dočekujemo ovaj dan državnosti? Pa, kao suverena država? Jel mi dozvoljavate u par rečenica, samo da se vratim. Ja uopšte nisam imao nameru generala Ponoša da definišem kao vojnika. Već kao političara koji je iza Vučića dobio najveći broj glasova na predsjedničkim izborima. Iz tog ugla ga posmatram šta je on u predizbornoj kampanji radio, kako je nudio Srbiji alternativu i u čemu se razlikuje ta njegova politika, evo recimo, odnosno na najveći problem prema Kosovu. Zajedno imaju crvene linije. Iste su im linije podvučene. Ne može Ujedinjene nacije, nema nezavisnosti. Iz toga se lako zaključuje ono što ne voli moja sagovornica da čuje, da su oni stava da smo mi pobedili 99. da je Kosovo u Srbiji. Znači, to čak ni u logici nije opravdano na taj način. Dobro, ali mogu ja da vas zamolim da nastavimo na današnjem trenutku? Hoću da kažem da je jako važno, pustite vi, ja imam svoju logiku. Znači, jako je važno da znaju pre svega Srbi. Gospodine, vaša organizacija nema politički kapacitet da na taj način razgovarate o politici. Pre svega je važno da građani Srbije znaju genezu zbog čega smo mi ovdje. Pričajte o vašem apelu. Da, ali zaista, ja sam sigurna da naš narod jako dobro zna genezu od 90. godina živi u Kosovu. Ja vam preporučujem da potpišete apel. Preporučujem da potpišete apel. To su potpisali su grupa intelektualaca, ne političara, jel tako? I po vama izdajnika, očigledno. A znate, ne, ni u kom slučaju. Nemojte mi stavljati reči u usta koje nisam rekla. Znači, bit ću precizna. Evo, reći vam šta je velika mana vašeg apela. Šta? Što niste razgovarali sa albanskim, kosovskim albanskim intelektualcima i što na tom papiru nemate potpis i kosovskih albanskih političara. Ako iko može da razgovara sa kosovskim zvaničnicima, intelektualcima i građanima, to je ova grupa ljudi koja je organizovala apel. Onda, pa kako znate da nisam? Uticani. Pa kako što znate da nisam? Papiru nema, ja ni ne kažem znači, da sam uticajan, ali pa ovaj stav uticajan koji ja predstavljam je jedina ispravna politika. Meni je samo žao što vi doći. Govorite o 90-ima, što govorite o apelu, što govorite o stvarima koje neće rešavati našu sudbinu u narednom periodu. Vraćamo se na ovo. Dakle, jel mogu da vas zamolim da se zadržimo u današnjem trenutku, možem, u ovom specifičnom trenutku vremena, u okolnostima da o kojima znači, govorimo. Pomenuli ste čestitke. Šta nam kažu te čestitke? Pa šta nam kažu? To sam spitala. Evo, recimo, predsednik Amerike nam savetuje budite jednom pametni na vreme, nemojte naknadnu pamet da imate, prihvatite plan. Niste prihvatili plan u Rambujeu, pa ste kasnije odbili Ahtisarijev plan,
pa ste prihvatili nakon toga briselski sporazum. Na to Marija Zaharova kaže čestitka Joea Bidena Vučiću povodom Dana državnosti je bezobrazluk i pokušaj neskrivenog pritiska. A šta će drugo da kaže Marija Zaharova nego to? Uh-huh. A šta nam savjetuje Bocan Harčenko, ruski ambasador? On nam ovih dana u 2-3 intervjua naređuje. Ne smete da prihvatite taj plan. Uh-huh. Šta više, ide korak dalje. Rešavanje kosovskog problema ćemo ostaviti za vreme nakon rata u Ukrajini. A Blinken obećava naknade. I sad to sve znamo. Ali gde smo onda? I jesmo li suvereni? Znate gde smo? Nismo nigde. Na vetrometini, kao što je rekla i Dijana na početku emisije. Nismo nigde. Znači, koja na strana bude više pritisla, mi ćemo se tome prikloniti. Zašto Srbija nema artikulisanu svoju politiku u skladu sa proklamovalim političkim ciljem, a to je članstvo u Evropskoj uniji? Ako dođe unazad 3 meseca, 4, nekoliko deklaracija iz Evropskog parlamenta, kancelar Scholz, dolazi petorka koju ste pomenuli i svi eksplicitno kažu svim političarima u Srbiji nema članstva u Evropskoj uniji dok to ne budete rešili sa Kosovom. Mm-hmm. Nema. I onda vi dobijate takozvanu proevropsku policiju, politiku i nekakve stranke što u parlamentu, što van parlamenta koje pričaju o Evropi i postavljaju crvene linije. Kad će da shvate da od toga nema ništa? Ima pravo da bude razočaran. Razočarani smo svi. Razočarani smo i oni koji su srcem u ovom nesrećnom ratu za Rusiju i oni koji su srcem za Evropu, sve ove decenije. A zašto ste vi? Za koga ste vi? Oprostite, dozvolite sad da se pozicioniramo. Znači, ja sam za Ukrajinu, uopšte nema problema sa pozicioniranjem. Srbija srce je bio vrlo jasan i u predsjedničkoj kampanji i sad, nakon izbora i nakon osnivanja Srbija centra srce. Kako znači, on je rekao da treba da učestvujemo u pregovorima, ali ne na ovaj način na koji to čini Vučić. Znači, ja bih to uporedila. Njegov način pregovora, to je kao kad vozite avion i imate jednu crnu kutiju o kojoj niko ništa ne zna šta će u njoj biti zabeleženo. Dakle, Vučić bi sad, apropo onog njegovog jednog predizbornog spota, trebao da bude pilot sa više ili manje veština, a kontrolori leta bi trebali da budu sad međunarodni posrednici. Bojim se da će proći možda i decenije da budemo znali konačno o čemu su oni to razgovarali, šta je rečeno s jedne, druge, treće strane, ako uzmemo i kosovske Albance. Ali to nije način na koji bilo kakav sporazum koji bude potpisan može biti održiv. Znači, više u ovom sad trenutku nije pitanje da li će Vučić da potpiše ili ne. Ja bih rekla da hoće. Ili on ili će to da delegira nekom drugom. Da li će to biti Ana Brnabić ili ne znam. Ne, to nisam rekla. Rekla sam da u politici ne dobijete ono što mislite da zaslužujete. Dobijete onako kako ste pregovarali. Način na koga pregovara Vučić. Šta ćemo dobiti? Jel treba ili ne treba se potpiše, odgovorite? Situacija je sledeća. Unazad nekoliko godina mi o tim papirima, non-paperima takozvanim, pa sad i ovom posljednjem, doznajemo posredno. Ili iz albanskih, kosovsko-albanskih izvora ili iz nekih evropskih izvora. Znači, niko od relevantnih političara u Srbiji ne može sa 100% sigurnošću da kaže to i to piše. Pojavljaju se u opticaju 10 tačaka. Već se sad priča i o aneksima. Vučić očigledno svojim postupcima ima neku mapu puta. Evo, najnovije sad kosovski, albanski izvori već plasiraju da će maltene neposredno nakon usvajanja statuta zajednice srpskih opština da će biti, posle potpisivanja, stupiće na snagu taj statut, da će onda nakon 150 dana biti organizovana konferencija, jer mi znamo da svaki, nazovimo ga sad neki mirovni sporazum, podrazumeva i neke izdašne novčane donacije, da verovatno je Zapad spreman da na taj način podrži i Prištinu i Beograd, odnosno i Srbiju. Mi sad vidimo koji dan ranije je potpisan ta energetski, data je energetska donacija Srbije od 165 miliona evra. Kako da vam kažem, pritom je Srbija užasno zadužena. Šta je to, prva tranša? Pa ne, to su jednostavno, kako kažem, krizna pomoć da bi se prebrodile neke veliki problemi koje imamo u energetskom sektoru. Rusija ima jedan, vi to jako dobro znate, oni su stalni članovi Saveta bezbednosti. Rusija, pored Kine, ima tu moć da kaže ne. Da nam čuva Kosovo, je li tako? Ne, da kaže ne.
Ja ovako kako čitamo mi u Pokretu srce, kako čitamo izjave ruske strane, bilo da je to ambasador ili Putin, koji, predsjednik Putin koji je poslao također čestitku i da je naglasak na teritorijalnom integritetu, onako kako mi čitamo rusku stranu jeste dobro u redu ako Beograd ili Vučić ili bilo ko potpiše u ime Srbije, mora da se zna da je to uradila Srbija. I mi možemo da podržimo, ali kad geopolitičke okolnosti budu odgovarali Rusiji. Ali nikako da mi odgovorite, znači, da li je država Srbija prisutna na Kosovu? I od kada? Kako, jel možete da odgovorite jesmo li pobedili, jel Kosovo naše ili nije? Pa to uopšte nije kategorija. Pa nego šta je? Ne, uopšte to niko nije govorio o tome da je Srbija pobedila. Pa čak u medicini postoji termin i sintagma fantomska bol. Pa znate šta je fantomska bol? Srbija pobedila, su Srbi pobedili u Daytonu? Znate šta je fantomska bol? U medicini kada neko ostane bez ruke ili noge, njega boli i trne ta ruka narednih 5 godina. Dobro, možemo govoriti o Kosovu kao o snimačkom mitu. Znači, taj gubitnički osjećaj koji vekovima traje... Zašto vi spašavate Šešelja i Miloševića koji su izgubili taj rat u Kosovu? Pa ja da sam želela, ja ne bi napuštala socijalističku partiju, molim vas. Ako vaš Šešelj napada, vi mu odgovorite, nemojte meni da to amputirate. Evo Dačić, zašto? Je li Dačić pobedio 99. godine? Molim vas, Dačić je potpisao ono što se računa. Ono što se računa, to je što bi Dačić rekao već pluskvam perfekt. Politički pluskvam perfekt. Pa kako da ne, čekat ćemo njegovu novu politiku 90. Ne, Dačić, pustite Dačića. Dačić je parafirao prvi sporazum u Briselu 2013. godine. Svako ko se bavi politikom... Evo, šta mislite o tome? Šta mislite? Jel prihvatate taj... A mislim da je to dobro, da. To je Socijalistička partija Srbije tad podržala. I mi sad isto podržavamo. I to je dobro zato što ste vi tad bili SPS. Zato što je ta začeta zajednica srpskih opština. Ne, ne, a čekajte, to je sada dobro zato što ste vi bili SPS. Ne, ni u kom slučaju. To i dan danas podržavamo da zaživi zajednica srpskih opština. Pa znate šta piše u... Ne znam kako da vas nazovem, kolega ili kako? Kako hoćete, pa meni je nebitno. Mislim, molim vas, nemojte. Znate, u jednoj tački, evo, za javnost... Samo moramo da završavamo, zaista već. Evo, posljednje, jedna tačka Briselskog sporazuma kaže... Srbija i Kosovo jedna drugu neće ometati na putu ka Evropskoj uniji. Niste u pravu. Ne koristi se reč Kosovo. Koliko ja znam, ne može da bude članica Evropske unije neka teritorija, a da nije nezavisna država. Vi se bavite tumačenjem. Znači, ovaj sadašnji sporazum je updejtovani briselski sporazum i ovde se svi prave ludi. Nemate uvid u sporazum. Nemate uvid u tekst. Ovina vlasti. Vi ste kao proročnica. Niko nešto nije video, ne zna šta se desilo. A zašto se bave politikom? Zašto oni nemaju rešenje za to? Pa bavite se i politikom. Pa ja se bavim, ali na sasvim drugačiji način u odnosu na vas, Vučića, Dačića, Ponoša, Tadića, Koštunice. Bavite se tako, nemojte, molim vas, nijukom slučaju ne dozvoljavam da istrpate u isti koš. Sasvim drugačije. To društvo je donelo sve najgore političke odluke zbog čega smo mi ovdje. Ne možete u isti koš. Ne, nijukom slučaju. Svi ste u istom političkom košu. Samo ste vi pravoverni, da. Ja ne kažem da sam ja lično pravoveran, ali u odnosu na vas sam izuzetno pravoveran. Hvala vam najljepše što ste bili naši gosti. Mislim da je na gledaocima da zaključe o pravovernosti. Hvala najljepše što ste bili naši gosti večeras. Slažemo se, barem oko toga. Iako su slave povod za okupljanja porodice i prijatelja, slavski ručkovi teško da mogu da prođu bez priče o politici, a posebno kada se ode na slavu jedne stranke. Naš Marko Novičić danas je bio na sečenju kolača kod Dragana Markovića Palme. Ajde, pomogli Bože, da slavimo za dugo i mnogo, da bude mira u Srbiji, u svetu i da Ivica Dačić postane premijer. Poželeo je Dragan Marković Palma prošle godine da njegov koalicioni partner postane premijer Srbije. Ta želja mu se nije obistinila. Vidjet ćemo šta će poželjeti ove godine, budući da smo ponovo pozvani da prisustvujemo ceremoniji sečenja slavskog kolača i proslavi slave jedinstvene Srbije. Idemo. Srećna slava. Hvala. Nakon nas, domaćine su čestitale i naprednjačke kolege. Srećna slava. Hvala. Hvala na pozivu. Evo sad sam kritikovao novu televiziju, došli bez kese, kaže. Ja sam, mi je Darko Grišić, ja dolazimo, ovo je na odlikovan rakija, sa orderom da znaš. Hvala. Hristos među nama jeste i bit će. Slava Otcu i Sinu i Sjavu. Izgledalo je da će sve biti isto kao i prošle godine. Malo sad bi sveštenici levo desno, da idete vetar ide. Uči se i sveštenici malo levo desno. Ali nije bilo isto.
Gostima se prvo obratio domaćin i dok su prošle godine njegove molitve bile usmerene ka Ivici Dačiću, ovoga puta u fokusu je bio predsednik Srbije Aleksandar Vučić. Da damo podršku predsedniku Aleksandru Vučiću da donese odluku, takvu odluku koja će biti najbolja za Srbiju. Mi se istorije ne odričemo, ali se od istorije ne živi. Pojasnio je Palma o čemu govori, o nacionalnom pitanju, odnosno pitanju Kosova i Metohije i verovatno o izazovu zvanom francusko-nemački predlog. I kad je to pitanje na dnevnom redu, svi da stisnemo zeleno dugme u parlamentu. Mi koji odlučujemo o nekoj rezoluciji, deklaraciji, već ne znam kako će se zvati, i on ima najveći legitimitet da donosi odluke. I ako te odluke budu loše, a siguran sam da neće, imaće najveću odgovornost. Isto tako želim i da se zahvalim njegovoj svetosti, patrijarhu Porfiriju. Prethodnih dana naveliko se pisalo o tome da je brak SNS-a i Palminog koalicijonog partnera SPS-a pred razvodom, a na njihov račun stizale su otrovne strelice koje je najviše ispaljivao danas prisutni Darko Glišić. I možda se u duhu praznika činilo da je sada sve u redu, dok ministar Vučević nije podsjetio na važnost jedinstva. Nadam se da ćemo se svi, pre svega i sveta politike, naučiti šta su to državne interese. Da su državne interese iznad svakog pojedinačnog ili stranačkog interesa. Onda je došao red i na onog koga Palma naziva bratom, predsjednika SPS-a i ministra spoljnih poslova Ivicu Dačića. Zato vam još jednom želim sve najbolje. Brate Palma, ne na mnoga je ljeta, nego na mnoga je 10 ljeta. I našim partnerima iz Srpske napredne stranke, koji imaju drugu slavu, gde sam takođe učesnik, morat ću na kraju i ja da proglasim slavu. Ja vidim sutra. Ali da nije 1. maj. Domaćin je ovoga puta odlučio da preskoči novinarska pitanja. Kaže, slava je i pričamo samo lepe stvari. Gospodine Markoviću, možemo na pitanju duhu slave onoga što ste prošle godine poželili? Ništa, ništa, danas ništa. Dobro, hvala vam. Danas ništa. Marko Novičić, Televizija Nova. A mačvanski proizvođači mleka nisu uspeli da se dogovore sa ministarkom poljoprivrede Jelenom Tanasković o obostrano prihvatljivoj otkupnoj ceni i o subvencijama za mleko. Država nudi povećanje premije za mleko na 15 dinara i subvencije za krave na 30.000, međutim mlekari se žale da je to malo. Te mere nisu dovoljne. Mi smo jasno zahteve poslali njima i za koji stojimo. Verovatno ćemo krenuti u neke radikalnije proteste. Je mora tako? Pa, iz iskustva od prethodnih godina izgleda da mora. Jer imali smo mi predloge što oni predlažu ovaj posticaj za junice, kupovinu junica. To ne rešava nama problem. Mi svi koji imamo na svojim farmama mi imamo dovoljno grla, imamo svoju junicu. Sa tim uvozom i mi smo dali predlog da ta mera ne ide, da se te pare preusmere sad lično, jer smatramo da je premija najbrža para koja može da nam pomogne. Mi govorimo i dajemo signal kakav je stav države prema primarnom proizvođaču. Njega ćemo štititi, njega ćemo podržavati i trudit ćemo se da on ide napred. Ako ima jednu kravu, da ima tri. Ako ima pet, da ima 7, 8, 10. To je suština cele ove priče. Ja njih razumem. Njihov rad je krvav, ali ono što oni moraju da razumeju da treba da se razvijaju, da ne treba da se grče i da se skupljaju, da ne trebaju da imaju bojazan da idu dalje, da šire svoje farme, jer će samo tako dobiti nižu cenu troškova, proizvodnih troškova, i tu je suština celog problema. Veliki požar je danas uznemirio građane naselja Galenika u Beogradu i sada je na licu mesta naša Marija Čanković. I sada, Marija, ne znam, vidim iza tebe, vatrogasna kola su još uvek tu. Kaži mi, da li je požar ugašen i da li u ovom trenutku ti možeš uopšte da nam kažeš koje su razmere ove štete?
Majo, požar je lokalizovan, inače izbio je danas u 12.20 i došlo je u tom trenutku čak 21 vatrogasno vozilo i 60 vatrogasaca koji su radili na lokalizovanju, odnosno gašenju ovog požara, i oni su uspeli da ugase požar i da razbiju taj ogroman crni dim koji je tokom celog dana, tačnije posle podneva, kuljao u ovom delu Beograda. Međutim, ovde je i dalje vatrogasna ekipa koja dežura i koja će ostati ovde dok god to bude bilo potrebno, i oni rade na dogašavanju požara, jer iza mene, ako dobro možete videti s obzirom na to da je već mrak, i dalje se vidi taj veliki dim, naravno manje u odnosu na to kakav je bio tokom dana, ali se i dalje vidi i takođe se vide varnice ispod ovog magacina guma koji je izgoreo. Kao što sam rekla, ovde je danas bilo čak 60 vatrogasaca, oni su i dalje tu, iza mene je i vatrogasni, još jedno vatrogasno vozilo, ali danas je ovde u beogradskom naselju Galenika takođe su bile i ekipe Beogradskog zavoda za javno zdravlje koje su merile kvalitet vazduha, jer postoji opasnost da posledice mogu biti vrlo štetne zbog toga što je, kao što sam već rekla, izgorele su gume, tako da su oni morali da izmere kvalitet vazduha, i zbog toga ja prenosim poruke nadležnih da građani ovog beogradskog naselja Galenika obavezno ne otvaraju svoje prozore, dakle da sve bude zatvoreno, a takođe ko nema preke potrebe da dolazi u ovaj kraj, da to i ne radi. Ono što je najvažnija informacija svakako jeste da nema povređenih, to je preneo MUP, ali i da ne postoji opasnost od širenja požara. Dakle, izgoreo je ovaj magacin guma, ali su sve ove, da kažemo, prostorije koje su pored i okolo ostale zaštićene, tako da se požar nije proširio, ali i kako su nadležni rekli, nema opasnosti da se to i u narednom periodu dogodi. Kao što sam već rekla, još jednom ću ponoviti, dakle, nema povređenih, ali kada smo došli ovde na mesto dešavanja i pitali ljude koji rade ovde, oni su nam rekli da je ogromna materijalna šteta naneta, ali da uzrok i dalje ne znaju, i ono što su dodali jeste da je isključivo zahvaljujući izuzetno brzoj reakciji nadležnih, odnosno vatrogasaca, ovaj požar uspeo da bude ugašen na vreme. E sada ja ću, Majo, još jednom, samo pošto sam prenela apele nadležnih da se ovde ne otvaraju prozore, da kažem da se jako teško diše, da je zaista neprijatan miris ovde u vazduhu zbog guma koje su izgorele. Moj snimatelj je već stavio masku, ja sam ponela za svaki slučaj, ali pošto mi je bilo lakše da tokom ovog uključenja pričam bez maske, ja ću pred kraj da se odjavim i da stavim ovu masku, jer se ovde zaista jako teško diše, pa je to preporuka i za sve one koji se budu našli u ovom delu grada. Majo? Hvala ti mnogo, Marija. Sada te molim da i ti i snimatelj što pre se odvezete sa lica mesta. Ja se nadam da su građani čuli vašu poruku, da bez preke potrebe naravno ne idu u ovaj deo grada. Hvala još jednom. Bila je ovo naša Marija Čanković. Mi se za par minuta vraćamo među nama. Ovo su teme koje slede. Pričamo o tome jesmo li ušli u treći svetski rat ili smo samo na ivici ambisa. Žitelji sela kroz koje prolaze autoputevi Miloš Veliki i Moravski koridor tvrde da su prevareni i krenuli su u dvosadne blokade petlje u Pakovreću. A vidit ćete kako je obeleženo 100. izvođenje predstave Osama Kasaba u Njujorku u Zvezdara teatru.